i hvala vam što ste se odazvali pozivu Medija centra, što ćete prisustvati konferenciji za novinare, novinara Stefana Cvetkovića, koji je osuđen na višegodišnju zatvorsku i novčanu milionsku kaznu po privatnoj krivičnoj tužbi grupe visokih funkcionera Srpske napredne stranke. Na konferenciji će izneti do sada javnosti nepoznate detalje o delovanju organizovanih kriminalnih grupa, bit će prezentovani i svi detalji u vezi sa krivičnom prijavom protiv Aleksandra Vučića i sa njim povezanih lica. Ja ću vas zamoliti, ako se niste upisali u spisak prisutnih, da to učinite nakon konferencije. I druga molba za sve vas je, kad budete postavljali pitanja, da obavezno koristite mikrofone koji su ispred vas. Ja vam se zahvaljujem i dajem reč gospodinu Stefanu Cvetkoviću. Izvolite. Ja se zahvaljujem svima vama koji ste se odazvali na moj poziv i prvo, pre nego što bi bilo šta rekao, imam obavezu i to je jedna od stvari koja me motiviše da izađem u javnost, jeste da se zahvalim pre svega udruženjima novinarskim i svim kolegama, kao i javnosti koje je očigledno više nego burno reagovala na situaciju da se u Srbiji 2017. godine desi taj slučaj da se neko na drakonsku kaznu osudi, da pri tome ne postoji ni jedan dokaz, niti motiv, čak ni ono što se navodi u sudskoj presudi je toliko nezabeleženo da ovi koji bolje se razumeju i koji su stručni u tome izražavaju zaista najveće čuđenje vezano za to. Znači, velika zahvalnost i javnosti, a pre svega udruženjima koji su reagovali, i mislim da u ovoj situaciji apsolutno nije toliko bitno ime i prezime onog ko je doživeo ovako nešto. Mislim da je opasna poruka koja se šalje i da je to jedan od osnovnih razloga zašto i javnost žustro reaguje. O samoj presudi, znači ukratko ću da kažem da se radi o presudi koja je doneta na osnovu privatnih krivičnih tužbi, troje lica, ja ću biti slobodan da vam ta lica i predstavim, samo kratko. Radi se o licu koje ovde vidite na slici, to je ovaj gospodin, radi se o gospodinu Branku Maloviću, inače visoki funkcioner Srpske napredne stranke i ima neku vrlo čudnu vezu sa ovim gospodinom, ali to nekom drugom prilikom. Čovek je jedan od izvršnih direktora u JAT-u, odnosno u Air Srbiji, a ovaj slučajno se isto i prezivaju, ali to je neka druga tema. Gospodin Malović je očigledno isprovociran situacijom da sam ja na osnovu zakona kao građanin obavezan kada imam saznanja o izvršenju krivičnog dela da takva saznanja ne podelim nego dostavim onima koji su nadležni da to sankcionišu. U neko vreme, sada već ima godinu dana, ja sam o saznanjima da se osnovano sumnja da je gospodin Malović jedan od inspiratora organizovane kriminalne grupe koja čini i izvršava razna krivična dela na teritoriji Južnog Banata, o tome obavestio policiju. Upravo gospodin Malović je jedan od pripadnika organizovane grupe koja je organizovano podnela te privatne krivične tužbe Osnovnom sudu u Vršcu. Interesantno je da sam ja to predao pre jednu godinu dana, a da to moram da napomenem, do danas ljudi i činjenice na koje sam ukazao u toj prijavi nisu ni na kakav način observirane od strane onih koji su državi zaduženi da reaguju na takve stvari. Znači, ljude koje sam naveo u toj prijavi nisu ni pozvani u policiju ili zatražene izjave od strane nadležnih državnih organa i to je meni suviše indikativno. Drugo lice, a da se ne bi mnogo zadržavao, je ovaj gospodin. Gospodin je predsednik opštine Alibunar i gospodin Bjelić je lice, ja nažalost nisam našao bolju fotografiju, ja evo to što sam našao, to je gospodin Bjelić. Ono što je očigledno bila inspiracija samom gospodinu Bjeliću da učestvuje u organizovanom podnošenju privatne krivične tužbe, jeste situacija da sam na jednoj od konferencija za štampu zamolio predsednika vlade, to je ovde gospodin Aleksandar Vučić, da mi komentariše jednostavno jednu činjenicu, a to je da lice koje je postavljeno na mesto predsednika opštine Alibunar ne samo da ima kriminalni dosije, ne samo da je osuđivan zbog prometa narkotika i izvršenja teških krivičnih dela i da se i sada procesuira, gospodin Bjelić između ostalog je operativno
interesantno lice, radi se o ovoj fotografiji, odnosno fotorobotu policije, lica koje je 2001. godine ubilo naše kolegu u Jagodini. Na okolnosti i na sticaj okolnosti gde se nalazio gospodin Bijelić, ja ću sad biti slobodan da vam pustim jedan snimak, to je ovaj snimak. Više godina unazad, naše kolege iz Insajdere objavili su ovaj fotorobot čoveka koji se sumnjiči, odnosno lica koje se sumnjiči za ubistvo novinara u Jagodini. I ja nisam ništa tvrdio na toj konferenciji za štampu, ja sam samo ukazao na jednu čudnu sličnost lica koje se nalazi na fotorobotu i gospodina Bijelića i postavio to pitanje. Nisam, nažalost, dobio odgovor, ali mi je opet, još jednom kažem, vrlo indikativno. I ovo što pričam uopšte se ne odnosi na ono što je razlog ili motiv ili ono što piše u krivičnoj, privatnoj krivičnoj tužbi, ali hoću da ukažem samo o kome se i u tom slučaju radi. I treće lice na koje ću da vam ukažem jeste visoki funkcioner Srpske napredne stranke, gospodin u Pančevu poznati kao Simke, inače potpredsednik gradskog odbora Srpske napredne stranke u Pančevu, i na jednoj od konferencija za štampu pre nekih 6 meseci ja sam se isto tako interesovao vezano za njegovu biografiju, ukazavši da se radi o čoveku koji vrši odgovornu funkciju, vrlo je uticajan u Srpskoj naprednoj stranci, a pravosnažno je osuđen na godinu dana zatvora zbog ubistva. Ovaj poslednji primer ukazuje da sam ja zbog navodnog izvršenog krivičnog dela po prvostepenoj presudi neovlašćeno objavljivanje slike dobio godinu dana i 3 meseca zatvora i milionsku kaznu, a da je, recimo, eto, visoki funkcioner Srpske napredne stranke dobio kućni pritvor ili ti, ajde, godinu dana zatvora za ubistvo. Ma kako bilo. Tako da, insistiram na tome da svi donesu zaključak o čemu se konkretno radi u ovom konkretnom slučaju. Još jednom da ponovim, a time bi da završim ovaj deo vezano za presudu. Svaki neki duži moj komentar ne bi bio primeren. Ostavljam i javnosti, kao i stručnoj javnosti, odnosno ljudima koji su u pravosuđu, kao što su i stvari koje su vezane za razne stvari oko, pre svega, neke sudske prakse. Ja sam pokušao da dobijem neku povratnu informaciju i potvrdu da je nešto slično se desilo. Na žalost ili na sreću, ili ne znam kako to nazovem, takvog primera, na takav primer nisam naišao. Želim da kažem još nešto što je jednako važno. U toku ovog suđenja ja sam imao informaciju da postupajući sudija u ovim slučajima, se radi o jednom sudiji, radi se o gospođi Cveti Kaljević-Grubišić, i imao sam najavu, neskrivenu najavu upravo iz krugova ljudi okruženih ovim licima, koji su ukazali da su pronašli sudiju koji će tako da me osudi. Radi se o toj sudiji. Uspeo sam da dođem do podataka koji govore o tome da se radi o nekom koga u pravosuđu zovu, u sudije i kolege ostale, neko ko vrlo lako presuđuje i radi po nalogu, i to ne radi sad u zadnjih mesec, dva, tri ili na ovom primeru, na ovom slučaju ovih presuda, nego da je ona po tome poznata. A ono što jeste nešto s čime ona ima problem, ovde imate sliku koju vam sad ovde objavljujem, gde je direktno oštećena banka Inteza, gde se pojavljuje Kajević Grubišić Cveta kao dužnik, i radi se
o tome da je danas, je to evidentno i postoje dokazi o tome, da je za 10,5 miliona dinara oštećena banka Intesa. Svima je dobro poznato da sudije i izvršitelji šalju građanima na kućne adrese privatne izvršioce od 5 do 10 ili 15 hiljada dinara da se plene televizori. Ovde ja sam o tome obavestio predsednika suda u kome ova sudija postupa i očekujem reakciju, to nije znači jedini dokaz. Evo, ovo je slika, fotokopija ugovora gde se ponovo pojavljuje da je založni dužnik, vidite svi, pod brojem 1, pod brojem 2, Kajević, Grubišić, Cveta iz Vršca, da ne spominjem sad adresu, mislim da to nije bitno. I ovo je jedna od tužbi u kome se ponovo pojavljuje, ovde se radi o suprugu koji je založni dužnik, a hipoteka je opterećena imovina Cvete Kaljević Grubišić. A, samo sekundu. Samo jednu sekundu. U vreme reizbora na mesto, na sudijsku funkciju, Cveta Kaljević Grubišić, ovo je jedna od strana, treća strana, ima 15 sitno kucanih strana, gde se navodi šta su sve problematični postupci u kojima postupa i gde se vidi da ona ima od 2 do 11 godina zastarevanje raznih sudskih sporova. Istovremeno, postoje sudske odluke koje pokazuju da se u njenim slučajima dešava gubitak spisa i gde u pojedinim, evo ovde konkretno imate slučaj Bundalo Miloš iz Beograda, vezano su teška krivična dela u smislu teških nanošenja, teških telesnih povreda, ne samo da su to procesi s kojima se odugovlači, nego su u većinom procesi na tih 15 sitno kucanih strana prilikom provere za reizbor, gde se vidi da je masa tih slučajeva vrlo škakljivih došlo do zastare. Ona je poznata kao sudija koja ima najveći broj zastara u postupanju, a ovde je pokazala jednu zaista vrhunsku profesionalnost, po znacima navoda, i to je brzo uradila. Toliko o toj sudiji. Sve ovo što vam govorim je vrlo lako proverljivo, možete da se uverite u sve to, a paralelno sa tim ja vas još jednom pozivam, ako bude i bilo interesovanje, proverite šta je sa 10,5 miliona dugovanja koje potražuje banka Intesa prema njoj u jednom procesu i kako je moguće da do danas to nije naplaćeno. Inače je vezano za naplatu postupao sud u kome je ona upravo jedan od sudija. Jedna od stvari koju želim i koju sam najavio da ću u sklopu ove konferencije za štampu da uradim, jeste da vam prezentujem nešto što je jedan od manira rada organizovane kriminalne grupe koja se sumnjiči za najteža krivična dela. Sad ću da vam prezentujem konferenciju za štampu Socijalističke partije Srbije, Gradski odbor Vršac, predsednik Gradskog odbora, gospodin Ljubislav Šijević, govori o direktnom reketiranju, napominjući imena kao i cifre koje se dešavaju, a u pozadini svega osnovano sumnjam, i takvu prijavu sam pre više od godinu dana podneo policiji, stoji upravo grupa u vezi sa gospodinom Brankom Malovićem. Recite mi, spomenuli ste sad ovde problem koji je nedavno imao predsednik Gradske skupštine, gospodin Jovica Zarkula. Da li ste se čuli sa njim i da li mu kao čoveku, kao poznaniku, pružate podršku i da li tog čoveka treba zaštititi od tako reči? Mi smo i drugovi prijatelji višegodišnji, ja sam to od njega čuo noć nakon što se to dogodilo. Lično smo o tome razgovarali. Rekao mi je da je prisutan bio predsednik opštine Vršaca, na grada Vršca, i u razgovoru s predsednikom opštine ili grada Vršca i on je potvrdio se to dogodilo izražavajući čuđenje u noći 31. kako je navedeno u ovom mediju. Do jednog detalja
skupštine opštine, odnosno gradske skupštine, je meni tvrdi da je to napisao u krivičnoj prijavi, gde sam prijavom upoznao šefa policije i ne znam koga dalje organa. Ali možemo da čujemo da mi prepričate ukratko, znači šta se konkretno desilo, gde i koji su vinovnici i koja je, o čemu se radi? Rečeno mi je da je u Rabu, to je restoran ili isto kući, kako se već zove centru grada, nakon što je predsjednik došao sa predizbornog skupa u već kasnim satima posle 90, dobio poziv od Aleksandra Čupića da im se pridruži u restoranu, što je rezultat odbio jer je bio, kako kaže, umoran i više nije bilo ni do kakvog druženja. Nakon što mu je dao u ruke ili na telefonsku vezu predsjednik opštine, predsjednik skupštine je otišao na skup, kaže da su na skupu bili ljudi iz vrha vlasti, čovek za kojeg tvrdi da je bio po prezimenu Malović, ali ne Branko, neki drugi Malović, da je bio neki nazovi oficir bezbednosti, ne znam koje državne strukture, Čeda Živković i Aleksandar Čupić. To je priča koja se ja sjećam, to je jedna prvo što kada je skandalozna, ne svaki dašnji stvar. I da nakon što su se ljudi koji nisu izvršta udaljili, bio je i koliko je meni poznato Aleksandar Đorđević. Nakon što su se ljudi udaljili, Čupić je od Joce u stanju, kažu da nije baš bio u nekom bistrom, tražio 2 miliona evra za ljude koji su otišli, što je Joce svakako odbio. I iste noći, dok je sve bilo sveže, sam stavio krivičnu prijavu, čiji sadržaj mi je vrlo predstavni spričao. Proverio se, pitajući Čedu nakon toga, rekao da je bio vrlo začuđen i zrađen, ne možda je arestovan. Ali potvrde to bilo. Dođe do nekih podataka, ja se izvinjam što nije bio uključen mikrofon, dođe do nekih podataka da neka lica su imućna, idealno je da se to kombinuje sa nekim policijskim podacima, da su ta lica, pored toga što su imućna, na sumnjiv način došla do toga i onda se preko posrednika nalazi lice koje je u dobronamernom, jednom prijateljskom tonu, daje besplatne savete koje naplaćuju kroz reketiranje koje iznosi ne manje od 50.000 evra, a znam za slučaj i imao sam razgovor sa čovekom koji je bio pokušaj reketiranja za 5 miliona evra i to se radi na jedan zaista vrlo, vrlo kriminalizovan način, kako to obično i može da bude, ali je vrlo interesantno da informacije koje ja imam, a vrlo često ih podelim u skladu sa zakonom sa nadležnim državnim organima, je to toliko masovno i toliko puno ljudi o tome zna nešto, a da je indikativno da evo već duži vremenski period nema reakcije i mislim da upravo nedostatak reakcije i sankcionisanje takvih pojava je dovelo do toga da danas imamo situaciju u kojoj i oni koji bi možda se oduprili tim pritiscima imaju argument više da pristaju na takve vrste ucena gledajući šta se oko njih dešava. I u ovom trenutku ja i ovim putem i putem vas kao medija apelujem na sve državne organe. A imam iskustva i znam da postoje ljudi unutar državnih organa, institucija, koji još uvek imaju i snage i znanja i morala da se odupru svakoj vrsti pritisaka. Na ovom slučaju može da se vide svi nedostaci i sve ono
zbog čega dolazi do ovakvih stvari i kako to uglavnom završava na vrlo jedan, vrlo neprijatan način. Moram da napomenem da broj ljudi koji je reketiran, broj ljudi koji je ucenjen, preko kojih se vrše iznude i reketiranja, je sve veći i veći. Meni je poznato najmanje 30-ak što pojedinaca, što ljudi vezani za pojedine firme koji su me kontaktirali i o tome mi dali i podelili sa mnom informaciju. U nekim slučajima su čak i sarađivali i imamo i neke druge, sem dokaza usmenog ili personalnog, postoji pojedini snimci koji o tome govore, a u kontaktu sa ljudima koji su stručni, nažalost, opravdanje za nepostupanje jeste da ti dokazi nisu prikupljeni u skladu sa zakonom, ali ja sam opet neko ko je spreman da u jednom delu o tome nešto i objavi, pa ćemo vidjeti kakva će biti reakcija svega toga, a pre svega se konsultujem sa stručnim ljudima koji to usmeravaju da rezultat takvog istraživačkog novinarstva bude nekako sekvenca za počinioce, a ne da bude neki senzacionalizam ili nešto što će da se dva dana priča u medijima i da posle toga to nestane. Jedna od stvari koja je isto vezana za mene i koja jeste isto delimično motiv jeste veliko nezadovoljstvo ljudi koji se nalaze u organizovanim kriminalnim grupama i bave se skladištenjem, preradom i uništavanjem opasnog otpada. Ovde sada vidite ovaj jedan članak koji je vezan za Belu crkvu, a to je objavio Sputnik i nije samo Sputnik, o tome je izveštavao i N1, mislim da je izveštavao i Radio Televizija Srbije, kao i pisani mediji, dnevni, nedeljnici. Radi se o dugotrajno vremenski skladištenju i uništavanju, paljenju opasnih materija na teritoriji opštine Bela crkva, koji je trajao i koji je izazivao i izaziva i ostavio je trajne posledice po zdravlje svih stanovnika opštine Bela crkva. Nedvosmisleno je utvrđeno da je tako nešto rađeno, nedvosmisleno je potvrđeno od strane nadležnih državnih inspekcija, kako republičkih, pokrajinskih, da je to rađeno protivzakonito. Moram da kažem da ima jedna dobra stvar, nakon te reakcije došla je reakcija države, a ja ću vam pokazati kako je počelo sve to. Evo, to je ovako počelo, grupa građana Bele crkve, ja sam bio jedan od njih. Otišli smo na mesto za koje je postojala osnovana sumnja da se nezakonito, kriminalno skladišti i spaljuje opasan otpad. Evo, samo malo da ubrzam. Evo, osjećate sad ovdje? Osjećaš ovo? To je to, to je tri. Dobar dan, dobri ljudi, sretan. U napuštenoj hali, ogromno, jedna velika hala, skladištene su tone, desetine i stotine tone opasnog otpada. Permanentno, dugotrajno je to vršeno, vrlo su štetne posledice. Pokušano je da se sve to zataška. Ovo su rifuzna hemija, uglavnom poljoprivredna, koja se mešala sa ugljem i spaljivala. Ako imate nešto, stavite na lice. Znači, ovo je neutralno skladište, radi se o uvozu opasne materije sa teritorije cele Evrope. Od hemijskih otpada, farmaceutskog otpada, kancerogenih materija, trafo ulja, ogromno. Pravilno skladište. Sve to curi, sve to odaje jedan neprijatan miris, koji ne samo da je neprijatan miris, izaziva reakciju kože, peckanje očiju, disajne probleme, probleme sa disajnim organima. Nakon što sam dobio informaciju i nakon što smo se konsultovali, mi sugrađani u Beloj crkvi, mi smo odlučili da uđemo i da stvarno utvrdimo šta se tu radi, jer nije bilo nikakve reakcije državnih organa. Pošto smo konstatovali i videli o čemu se radi, imamo i slike, ja ću vam posle toga pokazati i slike onog što je deklaracija tih opasnih materija i radi se o stvarima koje je pitanje da li su, i uopšte pitanje kako su ušli u zemlju. Mi, nažalost,
primer Bele crkve, da je incident, bilo bi u redu, nego se radi o tome da je to očigledno pravilo i da mi na neki način zbog očigledno nečijeg ekonomskog interesa postajemo deponija kao zemlja i da se to nalazi tamo. Sreće da je samo u Beloj crkvi, informacije koje posle toga imamo da je ovo masovna pojava i da ovakvih napuštenih objekata bez ikakvog nadzora, bez ikakve kontrole po celoj Srbiji ima na desetine i desetine. Sad idemo u sklopu te hale, idemo do mesta gde se to spaljivalo. Tu postoji buldožer koji je te opasne materije gura u to ložište i iz tog ložišta je to gurano. I to je interesantno da se spaljivanje uglavnom dešavalo po iskazima onih koji žive u neposrednoj blizini. Inače se to nalazi na Google mapi, može da se vidi manje od kilometar i po vazdušnom linijom od centra grada. A ovi, znači, koji žive relativno blizu tu, oni su mesecima imali tu nepoznanicu zašto vikendom, u večernjim satima, postoji neki čudni mirisi koji izazivaju reakciju organizma. Evo, znači, to je tu gurano i spaljivano. Inače, ispred objekta se nalazi ugalj koji je korišćen za tu svrhu. Znači, evo, stati mešanjem tog uglja sa tim hemijskim otrovima, dobijalo se smrta koja gori i tu se loži. I stručni ljudi koji su sa mnom komunicirali i od kojih sam tražio informacije, kažu da u jednom delu najveće spaljivanje te hemijske substance dolazi direktno do stvaranja dva izduvna gasa koji su čisti bojni otrovi, idu na oči, idu na kožu i idu na disajne puste. Evo, znači, to je to. Nakon moje prijave dolazi do situacije da se volšebno izdaje rešenje i neko, Bogu hvala, ima osjećaj da se to skloni. Ovako se to iznosi, ne dozvoljavaju da se... Što, hvala. Onda i treba se slikati. Da, to je sutra. Znate što vozite, evo, ne slikava, sami recite. Ja radim kod gazda, ne znam za nešto ništa. Ne znate ništa. Nisam zanimljiv. A šta ako vozite neko opasno, neke opasne materije pa ugrozite nekom zdravlju, trebalo bi da vas zanima. Čovjek ima papire sve da može voziti. Kakve je to papire ima? Pa ima za... Opasne materije? Ne voze opasne materije. A recite mi, gde vam je oznaka da vozite opasne materije? Dobre, nemoj me pitati, ja sam... A gde vam je oznaka? A što vi vozite bez oznake? Ajde. Moram da pohvalim i ovde da je policija zaista vrlo brzo intervenisala. Znate da morate da imate pratnju, vi ste profesionalci, vi ste neki bez nalogu osnovnog tužilaštva koje je nadležno. Nemojte, gospodine, pa što me vređate? Pa nije ovo nuklearni otpad, da si ti normalno, pa deterđente imaš i kući, filtre, krpe za brisanje, si sve slikao, si vidio šta ima? Policija je, znači, intervenisala o svemu tome, napravila izveštaj i ovo sve što sam vam rekao, to nije opasno, zašto se uklanjamo? Pa kako je opasno, bre? Pa zašto se uklanja? A ja sam, znači, ne. Ljudi koji su to radili, konkretno u Beloj crkvi, firma se zove Eko 21, registrovana je uredno. Nikakav problem, gospodine, pravna država, može tužba. Moram da napomenem da nije jedina firma. Iz nekog razloga su ovde neki ljudi vrlo nervozni. I očigledno da je to sve bezopasno i nije ništa opasno, ali su dobili naredbu da... Dobro, da sad ovde ne bi slušali mene, otprilike sam vam objasnio o čemu se radi i ja ovde da kažem da nije samo razlog mog spominjanja ovog slučaja to što se desilo u Beloj crkvi, što su belocrkvani dug vremenski period, zaista im je bilo ugroženo zdravlje od dece pa do najstarijih, nego želim da kažem da danas, evo, 2017. godine, posle mnogo vremena, a prošlo je više meseci, mi i dalje nemamo informaciju ko je sankcionisan imenom i prezimenom zbog ovakve situacije, a time se direktno šalje, ja bar tako vidim, poruka da sa ovim treba da se radi dalje, da takve stvari su dozvoljene, jer ako se nešto ne kažnjava, pretpostavljam da je dozvoljeno, a mnogo važnije od toga jeste da alarmiram javnost u Srbiji da je konkretan otpad završio u Novom Sadu. Sve ono što su belocrkvani preživljavali, sve ono što su posledice po zdravlje i prirodu u Beloj crkvi, danas predstavljaju opasnost za Novi Sad i zaista mi nije jasno zbog čega još uvek nema reakcije i opet imam povratnu informaciju da je jedina reakcija
došla od lokalnih vlasti, gradskih vlasti u Novom Sadu, koje su nakon informacije da je to skladišteno ipak doneli odluku, odnosno konstatovali da je to nezakonito skladišteno, ali su doneli odluku da se obavezuju nadležni da to, taj objekat i taj prostor bude 24 sata pod rigoroznim merama pratnje i čuvanja da se ne bi nešto desilo. Sledeća stvar o kojoj želim da vam kažem jeste, ja sam je tako nazvao nestala milijarda. I ja ću da iskoristim ovom konferenciju za štampu da direktno se obratim kroz ovo nadležnim državnim organima, pre svega vladi Srbije i pre svega prvo među njima, to je gospodin Aleksandar Vučić, i da mu postavim pitanje. Ovde vidite članak iz Srbijagasa koji je napravljen 23.10.2012. godine. Na slici vidite aktuelnog predsednika Skupštine opštine Bela Crkva. Tada, u to vreme, bio je predsednik ispred Jedinstvene Srbije gospodina Palme, danas je istaknuti član Srpske napredne stranke i predsednik Skupštine opštine. Pored njega vidite sadašnjeg aktuelnog, a i tada aktuelnog, tada predsednika Skupštine, sada zamenika predsednika Skupštine, i ovde vidite aktuelno plaćenog funkcionera Skupštine opštine Bela Crkva, savetnika predsednika opštine, a u to vreme je predsednik opštine i tada je bio u DS-u, zaista sad obavlja funkciju savetnika, ne znam tačno u kojoj je stranci. Zašto sve to pričam? Ovde zvanično dat podatak da 23.12.2012. godine u sklopu izborne kampanje šalje se jasna, nedvosmislena poruka zvanično na sajtu Srbija gasa da u Beloj Crkvi tog dana počinju radovi na izgradnji gasne mreže, čime u toj opštini nakon više decenija čekanja započinje proces gasifikacije i da je projekat vredan 8,5 miliona evra, ako to preračunamo, to se radi o milijardu dinara, ponavljam, milijardu dinara. Danas svi znate da je mart 2017. godine, a ovde taksativno u tekstu se navodi da se očekuje da će sve vezano za gasifikaciju i gas stići u Belu Crkvu do kraja 2013. godine. Ja mislim da ćete se složiti isto sa mnom, da danas nije 2013. godina i da ja informišem srpsku javnost, a svako od medija može o tome da se uveri, kao i nadležni državni organi, da u Beloj Crkvi nema gasa i nema gasovoda, a da je jednako bolno da nema ni milijarde dinara. Javno, još jednom ponavljam pitanje, ovde sam prezentovao to, šta se dešava sa situacijom da je nestalo milijardu dinara, da paralelno namenjena sredstva za gasifikaciju Bele Crkve nisu uradila ono što im je bio posao, a to je da dovedu gas, kako se u ovom navodi taksativno kaže, samo da vidim, kaže da će, počela je gasifikacija, proces gasifikacije, projekat je vredan 8,5 miliona dinara i kaže da će biti izgrađen i da će u svih 14 naseljenih mesta u opštini Bela Crkva stići gas. 2017. godine, marta 2017. godine, nema gasa u Beloj Crkvi. Ja pitam gde je milijarda i zbog čega nema gasa. To je jedna stvar koju sam želao da upoznam javnost i mislim da ovakvih slučajeva, opet, siguran sam, posebno po provinciji, je sjasit. I ovde nisam, kao što vidite, spomenuo ni jednu partiju. Pričam o tome da postoji nešto što je zaista vrlo opasan trend, da se u izbornim kampanjama na razne načine razne stvari obećavaju, da se ne zna šta je sa sudbinom sredstava namenjenih za neke projekte, a da istovremeno, posle tri dana, više niko ni ne spominje te vrste projekta. Svaka lokalna sredina, kao što je i Bela Crkva, ima svoje gasovode, pod znacima navoda, i danas, 2017. godine, svi se pitaju šta bi sa tim gasom i sa tim gasovodom, a eto, bilo bi lepo da znamo i gde je završila milijarda dinara. To je što se tiče toga. I za kraj, aktuelni
pomoćnik predsednika opštine Bela Crkva, gospodin Jovan Daja, plaćeni funkcioner Srpske napredne stranke, u javnost svakodnevno već dugo izlazi sa podacima, zbog koje, evo ja javno saopštavam, u narednih 48 sati ja ću sa pravnim savjetnicima da podnesem krivičnu prijavu protiv Stefana Cvetkovića, odnosno mene, jer sam dužan da po saznanju koje sam primio obavestim nadležni državni organ. Konkretno u ovom slučaju, gospodin Jovan Daja u svu krivičnu materijalnu odgovornost tvrdi da ima dokaze da sam ja izvršilac krivičnog dela, po mojoj prijavi će postupati policija i nadam se da će utvrditi činjenično stanje. A to znači mene kazniti, odnosno predložiti da budem kažnjen po zakonu, ako se utvrdi da su ti navodi tačni, te tvrdnje, a gospodina Jovana Daju sankcionisati ako se ukaže da te tvrdnje nisu. Ja ću sad vam pustim da čujete šta to gospodin pomoćnik predsednika opštine govori o meni i zašto podnosi krivičnu prijavu policiji, odnosno nadležnom državnom organu, protiv sebe. Podalje, znači, gospodin Stefan Cvetković je čovek, kada bi se pitali ko je on, strani plaćenik koji se finansira iz nevladinih organizacija, odnosno iz fondova Soroša sa sedištem u Frankfurtu, to sam više puta rekao. Čuli ste sada i još jednom ću samo da vam pokažem. Obratite pažnju, radi se o radiostanici, radi se o Etru, radi se o izjavi državnog plaćenog funkcionera Srpske napredne stranke. Obratite pažnju na košulju, obratite pažnju na lice, a čuli ste da sam ja strani plaćenik i tako dalje, sve to što jesam. Da ne bi bilo da je slučajno gospodin Jovan Daja tog dana imao neki problem pa mu se slučajno omaklo, ovde imamo sada crnu košulju i sada imamo promenjenu garderobu, ali je retorika... Gospodin Stefan Cvetković, čovek koji je strani plaćenik, koji se finansira iz fondova, koji je osnovno Soroš, nevladine organizacije sa sedištem u Frankfurtu, radi su čovjeku koji je domaći strani plaćenik, samozvani novinar, nabeđeni magistar i šta o njemu da... Radi gospodin Stefan. Čuli ste sada i ovu izjavu. Na osnovu toga što građanin gospodin Jovan Daja raspolaže očigledno sa konkretnim dokazima i javno iznosi da se u mom slučaju radi o stranom plaćeniku, stranom izdajniku, domaćem izdajniku ili već ne znam šta, postoje elementi krivičnog dela zbog kojih bi ja trebao da odgovaram ako on sve to može da dokaže i to se goni po službenoj dužnosti. Znači, tužilaštvo treba na osnovu ovog, kada im gospodin Daja dostavi i prikaže dokaze da sam ja jedan dinar primio od bilo koga za namenu rušenja sistema ugrožavanja državnih interesa i temelja ove države, da ja odgovaram. Ili da ako se u protivnom pokaže da to tako nije, da gospodin Daja odgovara. Ono što je meni jako važno, koliko poštujem i verujem i želim da kažem da i gospodin Daja ima pravo na iznošenje stvari za koje verovatno ima argumente, pored krivične prijave koju ću da podnesem protiv sebe, ja ću podneti krivičnu prijavu protiv gospodina Aleksandra Vučića, predsednika Vlade Republike Srbije. Kao isti osnov jeste to da mi je gospodin Jovan Daja, savjetnik predsednika opštine u Beloj Crkvi, plaćeni funkcioner Srpske napredne stranke, dao zadatak na osnovu njegove izjave da se u slučaju gospodina Aleksandra Vučića radi o čoveku koji je organizator kriminalne grupe, koji zloupotrebljava državne institucije, zloupotrebljava partijske strukture i da na terenu i da aktivno urušava temelje našeg društva, odnosno države Srbije. Konkretno, gospodin Jovan Daja tvrdi da Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka kupuju izbore, tvrdi da mu je poznato da postoje nasilne metode gde se ljudima preti, gde se ljudi pritiskaju, ucenjuju, da čak postoje i fizičke naznake fizičkog obračuna sa ljudima koji nisu očigledno po volji gospodina Aleksandra Vučića i tako dalje i tako dalje. Jedan od tih
navoda je opet direktan i javan i ja ću sada da vam pustim i to, gde gospodin Jovan Daja taksativno kaže to što sam sad ja pričao, a takvih je dokaza više. Evo, mi smo dokazali da smo časni pošteni ljudi, da se borimo za interese građana na našoj teritoriji opštine, a da prednjaci neka se spremaju za neke naredne izbore i neka razmišljaju kako će pobediti sa ovakvom pokvarenom, potlukom, gnusnom politikom časni pošteni ljudi koji će njima da se suprotstave iz različitih političkih stranaka na lokalu. Da li će i tada dovoditi batinaše? Znam kako funkcioniš. Gde god su pobedili sa više od 50% radnika odnosno na druge političke protivnike, tu su trebali strah kost i biračima i ostali politički protivnici. Tako se ponaša, nažalost. To više nije ona srpska napredna stranka koju sam osnivao ja učestvujem. I ja sam duboko razočaran. Prosto me samo. Ništa se ne razlikuje, možda je ovo jedna od najgorih vlada Republike Srbije što se tog odnosa prema političkim protivnicima tiče. Da i sami, same ove afere vezano za kurir i priča se na mediji, samo što se dešava, više čak ne znam kome da veri. I žao mi je što je ova prva tačka dnevnog reda bila tako u tom smeru, koji se bavimo budžetom i rebalans budžeta, mi pričamo nešto, na što smo bili priloči da kažemo ono što mislimo. Prosto, nevjerovatno. Vlada, moćna, ima jedan opštinski odbor u jednoj maloj okupljenoj crkvi, koji nije na vlasti. I ovo je jedina opština gde Srpska napredna stranka, odnosno u Srbiji gde Srpska napredna stranka nije na vlasti. I to njima predstavlja kamen u cipri koji kako što. Znate, kada je ovde oni dođu na vlast, na bilo koji način, e onda će sve u Srbiji biti idealno. E pa nije baš tako. Da li je on organizator reketiranja, pritisaka, ucena, partijskog zapošljavanja i sve ono što je ovde javno izneo plaćeni funkcioner Srpske napredne stranke, gospodin Jovan Daja. Pre svega, ja želim da vrlo uskoro dobijemo povratnu informaciju o sudbini i jedne i druge krivične prijave kao podnosilac. Biću vrlo zainteresovan, odnosno obratit ću se i zamoliti da mi što se tiče svega ovoga, nadležni organ u najkraćem roku odgovori o sudbini prijave koju ću podneti. I poslednje čime završavam jeste, javno postavljam pitanje, a to je pitanje o kome ćemo više razgovarati narednih nedelja i gde preuzimam obavezu na sebe da se ponovo pojavim pred novinarima i da obrazložim zašto sam ovo danas pitao. A pitanje je direktno upućeno gospodinu Aleksandru Vučiću, ovog puta kao kandidatu Srpske napredne stranke i koalicije koja je okupljena oko njega za mesto predsednika Republike Srbije. Da li mu je poznato i da li ima informacije da je visoki funkcioner Srpske napredne stranke uzeo ogroman novac od jednog tajkuna? I moje pitanje koje želim da dopunim ovo pitanje, jeste hoće li se taj pomenuti funkcioner i njegov otac pojaviti u kampanji na mitingu u Kragujevcu kada bude miting podrške Aleksandru Vučiću. Još jednom ponavljam, nakon reakcije i odgovora, nadam se da će stići, a i ako ne stigne, preuzivam na sebe obavezu da pojasnim i dam detalje vezano za ovo pitanje. I pitanje završavam još jednim pitanjem. Ako bi se pokazalo da taj visoki funkcioner jeste uzeo ogroman novac i primio mito ili je reketirao nekog, iako postoje za to dokazi, iako se slučajno taj visoki funkcioner i njegov otac pojave kao podrška mitingu gospodina Aleksandra Vučića, da li smatra da je dovoljno moralan da podnese ostavku na mesto predsednika
vlade Republike Srbije i da se povuče iz kampanje za mesto predsednika Republike Srbije. Time bih završio i bio slobodan da odgovorim na sva vaša pitanja. Hvala Stefane, izvolite. Izvolite, da li ima pitanja? Izvolite, kolega, ja vas molim samo da uključite mikrofon. Da, izvolite. Dobar dan, Dušan Šabić, Fondacija za otvoreno društvo. Hvala vam pre svega na pozivu, hvala vam na vrlo korisnoj, ovako ilustrativnoj, ja kažem, konferenciji sa ovim primerima. Sad, pošto zanima me čisto par tehničkih detalja oko samog postupka koji je vođen protiv vas, pošto smo već bili svedoci, jeli, kako pravosuđe u slučajima Nina, Radija 021 može bude ažurno, imamo sad i nove primere sa iseljenjem medija i u Prokuplju, Boru, Timok. Sad me zanima konkretno protiv vas koliko je dugo trajao postupak koji su pokrenuli funkcioneri Srpske napredne stranke. Ja ću vam reći, imate, da ste završili, mogu? Pa i hteo sam čisto da zamolim, ako je moguće, putem maila ili bilo kako, pošto sam advokat po profesiji, da li bi bilo moguće da vidimo presudu, jer me jako zanima obrazloženje postupajuće sudinice. Prvo, odgovor na ovo drugo. Znači, naravno, i putem maila i, naravno, dostavit ću vam, to je najmanji problem. Kao što sam i dostavio svima koji su, evo tu je i kolega kome je isto dostavljeno i ljudima iz NUNS-a, tako da to nije uopšte sporno. A što se tiče prvog pitanja, jedno ročište je zakazano, istog dana po tri privatne krivične tužbe, jedna je zakazana za 11, druga za 12, treća za 13 časova. Na tog dana je sve to trajalo do 19 časova. U jednom trenutku, navešću, to je jedan zaista, i evo sad bi mi promaklo da mi niste to rekli, u jednom trenutku, pošto to jako dugo traje i vrlo je neprijatno kad se pojavljuju svi ti ljudi, ja moram da napomenem da je tu bila grupa tih ljudi, da su oni tu se pojavljivali što kao oštećeni, a što kao javnost i tako dalje. To je jako dugo trajalo i u jednom trenutku se ja zaista osetio da baš i ne osjećam se najbolje i zamolio sam ako je moguće, pošto to traje, da prilikom pauza između dva, da, samo da vidim kako bi je zdravstveno stanje. Došla je medicinska ekipa, hitne službe u Vršcu i reću vam nešto, ja imam jedno dete, a ne bih hteo da se kunem. Ono što je skandalozno jeste da su konstatovali da mi je pritisak ogroman, opasan, ogroman i opasan. Da su u tom trenutku lekar koji je postupao je imao situaciju da je radio i analizu šećera, koja je bila ekstremno opasna. I da je, naravno, kao lekar smatrao da je to suviše loše stanje, a ne tako nešto bitno, da bi me smestili i držali neko vreme, kontrolisali i jednostavno oborili pritisak, šećer i tako dalje. I da je to tako bilo. Da bi u samoj sudnici, bez odobrenja sudija, gospodin Malović okrenuo telefon i da ja, dozvolit ćete, sumnjam, zvao nekog iz medicinskog centra u Vršcu. Da je posle toga usledio poziv postupajućem lekaru, da je lekaru bilo vrlo neprijatno, ali da je napustio sudnicu. Da je posle toga, na moje ponovno insistiranje, pošto mi je pritisak bio još veći, molio sam da me nigde ne vode, ali samo da mi daju nešto što bi mi smanjilo pritisak. Da se tek posle nekog vremena pojavio neko i u samoj sudnici sam dobio injekciju. I sve je to trajalo do 19 časova. Ako ste advokat, znate za tu praksu da takvo vrste produženja je vrlo ekstremno i da traži saglasnost predsednika suda. Tako nešto se nije desilo. Nije jednostavno, to je sad samo jedan od primera koji vam potvrđujem. Ja, nažalost, moram još nešto da konstatujem. Sa žaljenjem konstatujem da sam spomenuo ime postupajućih sudija. Ja mislim da je i postupajući sudija koji me presudio u ova tri slučaja zatvorskom kaznom, ne manja žrtva nego ja. Razlika između mene i nje jeste da sam ja žrtva zbog toga što ne želim da pristanem i ne želim da me neko kroz pritiske i ucene ili na razne načine uvede u situaciju da se ne bavim svojim poslom na način koji se bavim. A
ona je očigledno na onoj drugoj strani, ali jeste žrtva. Mislim da nije nikom prijatno živeti sa tim, barem to ja tako ocenjam, to je moj lični utisak, da vi na osnovu pritisaka, eventualno neke nade da ćete avanzovati u VD predsednika tog suda ili jednostavno se preporučiti toj političkoj opciji, da je to zaista nešto što je skandalično. Što se ovog tiče, daću vam, nije nikakav problem. Hvala. Izvolite, da li ima još pitanja? Da, izvolite. Samo dopunu, pošto nisam siguran kako su, što se tiče medija, preneli. Dakle, presuda sama, dakle, vas osuđuje na kaznu zatvora. Tri presude, da. Tri presude. A kažite mi, što se tiče novčanog iznosa, da. To je u sklopu, dakle, krivične sankcije ili kao odšteta podnosioca? Podnosioci su upućeni na privatne parnice za naknadu štete. Jeste, a ovo je posebno. Znači, ovo je uopšte posebno. Nije propisana mogućnost izricanja kumulativne kazne za ovo krivično delo. Zato ako ste advokat, znate šta, ja ovih dana dolazim u apsurdnu situaciju. Da me ljudi pitaju zašto sam osuđen, da ja ne znam da vam kažem. Ne, verujem. Ja ne znam da vam kažem. Znači, ja sam to pročitao, možda nisam dovoljno elokventan, ali ja stvarno ne znam. Posebno to, kada vi imate tu situaciju, ja sad ne znam koliko dobro parafraziram, ali znači da sam kriv zbog toga što sam neovlašćeno objavljivao nečije slike, recimo. Ja ničije slike nikad nisam objavljivao, a čak i da jesam. Kažem, čak i da jesam. Nije mi, opet mi nije jasno. I to je opet još jedan vrlo interesanta stvar, da se sve dešava u jednom domenu koji je za naše zakonodavstvo jako čudan. A to je internet domen, tako da... Ali dobro, ostavit ćemo vremenu. Ja zaista i dalje, možda sam i to propustio da kažem, zaista i dalje apsolutno verujem da kako god i šta god mi jesmo društvo koje valjda nismo spremni da se vraćamo u neke stvari, a daleko bilo da neke loše iskustva usavršavamo u jednom negativnom smislu. Hvala. Hvala. Izvolite, da li ima još pitanja? Ako nema, ja bih vam se zaista svima zahvalio još jednom i vidjet ćemo se verovatno vrlo uskoro. Hvala ti još jednom, izvinite, hvala vam, dužljamo se u to sve predmeti.